Finalistkinja zadruge Petra Dragović otvorila je dušu pred kraj realitija i otkrila da li je zadovoljna svojim učešćem. Dragovićka je veoma uzbuđena zbog večerašnjeg finala, ali i zbog haljine koju je dobila. Stigla mi je haljina, hvala mojoj Marijani što mi je poslala ono što sam htela. Mnogo sam srećena zbog svega, rekla je Dalila. A zatim je otkrila da li je očekivala da će doći do samog finala, kao i šta će za uvek ostati u sećanju, pa priznala da oseća određenu dozu straha. Ja sam očekivala, ali nisam zadovoljna jer sam imala mnogo grešaka, ali sa druge strane nisam radila dosta stvari ispravno. Najlepše mi je bilo kada sam se zaljubila, a najtužnije je kada me je Filip postavio 12 dana pred superfinale. Ljubav je to, rekla je Dalila u srce parajućoj izjavi za premijeru pred finale, pa otkrila koga očekuje u publici. Ne očekujem nikoga, ali smatram da će biti tu moja ljubav i Gagija, nadam se i mom ocu, iskreno bojim se susreta sa njim, strah me je da izađem odavde, ne izlazi mi se, evo zamolila bih velikog šefa ako može da se produži ovo bar na još 2 meseca.